nije iskopljena, da ne troši struju. Ajmo, pali. Pa ne možemo to paliti. Ajmo guraj, morat ćemo ga guriti. Ma ima kurblu, samo treba ovaj... Ima kurbla, je. Pačaj se vator. Ima ovdje, je. Ne. Da, ma ne. Ne pačaj se vator. Morate na magnet gore narihtat. Ne, pa Zapališ ga i krene i on zgazi. da. Ništa, nećemo i to tako. 100 kuna sam. 100 kuna sam, čekaj. Nije dobro, ne si dobro.